Eurovizije. Bila je već ona, ali ko prateći vokala sljedećeg mjeseca na Eurosongu u Kijevu učestvovati kao naša predstavnica Srbije, Tijana Bogićević. Dobro jutro. Da, dobro jutro i dobrodošla. Već 2011. si bila kao prateći vokal Nini Radojčić i verujem da to nije malo iskustvo koje si imala. Dosta će ti to pomoći sad u ovom tvom putovanju. Kako ne, samim tim što se zna, što već otprilike znam, ne otprilike, ali možda se promijenilo sad nešto u toku ovih 6 godina, ali znam tačno kad su probe, kakav je ceo protokol, šta se radi. To stvarno morate biti baš profesionalac na vrhunskom nivou da to sve. Šta si vidjela sa strane, a što si zapamtila, a što je važno, a što ću sada da primjeniš? Šta sam vidjela tamo, dok sam bila? Da, na Euroviziji. Vidjela sam to da postoji, eto, to je jedna, da vam otkrijem, pre nego što se desi prenos uživo tog dana, postoji jedan prenos samo za žiri, koji je također sa punom arenom i u potpunim kostimima, tako da vi otprilike imate 2 nastupa. Što je s jedne strane dobro, jer se pripremite odlično za taj drugi, ali je ovako malo kao, kao imamo nekoliko u stvari nastupa, nije samo jednom. Ali je to super, ne, super je to za pripremu, kao znaš da ovo jedno nije stvarno. Da, ali kao ipak je za žiri, da. Ali kada se uopšte priča o ovogodišnjoj pesmi Eurovizije, čini mi se da stvarno imamo dosta potrebu mi u našoj državi, kao, ma dobro, koga više interesuje Eurovizija. Sad smo osvojili tu Euroviziju, Marija je pobedila, pa što bismo mi uopšte više ikad i učestvovali na Euroviziji. Međutim, nije tako. Dakle, dosta toga se izdešavalo za ovih 10 godina koliko je prošlo. Ti na 10-godišnjicu njene pobjede u stvari ideš sada da se takmičiš. I mi smo najavljujući te postavili pitanje, odnosno rekli da ćemo te pitati, misliš li da Srbija može ponovo da ima pesmu Eurovizije u Beogradu? Je li ti to želja? Ili si još jedna od onih koja kaže pa ne, nema veze, idem da učestvujem? Pa ja mislim da se mnogo se toga promenilo u ovih posljednjih 10 godina. To je sve postao tako jedan ogroman show u kojem je najbitnije kako izgleda ti LED ekrani, kakav je sam nastup. Pesma jeste bitna, naravno, ali možda čak i u drugom planu. Ne mogu da, ja ne volim da prognoziram inače, to je onako neka lutrija. Ne, ja te pitam za tvoje želje. Da, moja želja, pa mislim, naravno, želja bi bila svakom da pobedi. Ili meni bi želja bila, prvo mi je želja da uđem u finale, iako, ajde, to nisam baš nešto razmišljam, mislim da ćemo ući u finale. Pa onda kao da budeš u prvih 10, pa onda možda da budeš, mislim, sve se to onako menja, verovatno, i od atmosfere tamo, kada budem otišla, to će biti kao možda veći apetit, ima daj, ma možemo. Ali ne bih da. Ja bih i radio, pošto su ljudi onako, ma šta, koga briga. I bolje da ne očekuju mnogo, pa da bude super bilo šta, nego da očekuju pobedu, pa da se razočaraju i trećim mestom ili drugim. Ali samo znaš da se kaže on ili ona otišli su da pobede ili došli su s ciljem da pobede i pobedili su. S kakvom energijom tamo odeš i s kakvim stavom odeš, sa istim ćeš se i vratiti. Dakle, da li ćeš otići s tim stavom, ja sam novi pobednik Eurovizije, ili? Ja otiću sa stavom da, ne, evo, iskreno, ja tako ne funkcionišem. Pogotovo što je ovo muzika, a ne sport. Tako da, na neki način, nije ja dam 2 gola, neko 1, pa se zna tačno. Nego je sve to ukus, ko šta voli, kome se šta sviđa. Ja zaista želim da mi to odradimo na vrhunskom nivou. To je moja pobeda. Da se predstavimo najbolje što možemo i da taj nastup zaista bude zapamćen i primećen. I onda, verovatno, kada tamo već bude, onda ću da budem, mam, da pobedimo, da pobedimo. Pa dobro, ne, naravno, pogotovo što nisi kratko ti tamo, ti si tamo 2 nedelje. 2 nedelje, da, rodit će se ta želja za pobedu. Ali pre nego što otputuješ, pretpostavljam da si pesmu promovisala i po nekim drugim državama, gde si sve bila? Bili smo u Izraelu, u Amsterdamu smo bili i u Madridu. Šta kažu ljudi kada čuju prvi put pesmu? Pa nije da čuju prvi put, to su, pošto su ti koncerti organizovani za evrovizijske fanove. A, da, oni znaju na pamet. Oni znaju sve pesme na pamet, vidiš tu ko šta više voli, a i od države do države, naprimjer u Madridu, našu pesmu obožavaju i pevaju u glas. U Amsterdamu nekog drugog više vole, ali u principu dobro je to promovisati i kao što kažeš da se ipak pesma malo peva, da pevam uživo i da pevam pred publikom, da se navežbam. Sada, kada se pričalo o tome, prvo je počela priča oko
tako ko su autori pesme i uopšte kako zvuči pesma, ko je pravio, onda tek je počela priča o tome ko će pesmu da izvodi. E sad ja bih voljela da ti objasniš i našim gledalcima, jer si to mnogo puta već i pričala, ali ne bi bilo loše još jednom da kažeš, dakle, da je u stvari tvoj tim, pobednički tim iz 2014. godine, odnosno deo tima je deo pobedničkog tima iz 2014. Deo tima je radio produkciju, znači nisu pisali oni pesmu za Končitu. Govorite za Končitu. Tako je, za Končitu. Nisu oni pisali za Končitu pesmu, ali su radili produkciju. A to, kao što sam rekla, nekako je sad i cela produkcija, cele priče, možda i bitnije od same pesme, kako je u poslednjih par godina. Da, oni su i prošle godine su radili pesmu i pisali za Bugarku Poligenovu, koja je bila četvrta, što je isto veliki uspeh, naši ljudi bi rekli, ma nije to nikakav uspeh. Ako nisi prvi ovde, ko da nisi ni učestvovao. Jako je teško pobediti na Euroviziji. To je stvarno ogromna mašinerija. Ali da, tim je odličan. Ko je pisao pesmu? Pesmu su pisali taj producentski tim, oni se zovu Symphonics. To je to su Šveđani i jedan Bugarin, Boris Milanov, koji je, u stvari, sa njim smo mi najviše na kontaktu. A otkud oni da budu kompozitori srpske pesme? Kako je došlo do toga? Ja nisam birala pesmu sama. Znam, da, ali nema veze. Tako da ne znam tačno kako je došlo do toga da oni baš budu, ali ja samo znam da je ta pesma bila izabrana, pa tek onda je izabran izvođač. Ali to su sve ljudi koji već su u tim evrovizijskim krugovima i koji rade, kao što je Željko pisao za Bosnu. I druge države. Tako da tu je na neki način ko ima neki uspeh u prošlosti, onda tako, eto, pišu pesme ili rade produkciju ili rade koreografiju ljudi koji su već bili dosta godina. Svesna si tog momenta i te odgovornosti da će svi će kada bude izgovore voditelji, pa kada bude izgovore voditelji Srbija i tvoje ime i naziv pesme, da će svi na trenutak nekako naježiti i poželiti ti sve najbolje i poželiti da Srbija pobedi, jer mi smo ti, mi volimo da pobeđamo. Pa naravno. Da si rekla, moramo da budemo uvijek prvi. Da, kolika je, jesi svesna te ogromne odgovornosti koje imaš na sebi? Jesam, i jesam svesna i pritiska i sve, samo što ne dozvoljavam ni pozitivni ni negativni komentari da me skrenu sa, da mi onako poremete fokus, jer mi je stvarno jako bitno da dobro to navežbam i dobro, da mi ne ispadne mikrofon, što kažem, ili da ne posustanem negde. To ti se neće desiti. Da se sapletem, to ne bih volela, a sve ostalo jeste pritisak, ali otkud znam, ipak ja se ovim bavim tolike godine, pa onda kao idem da radim šta najbolje radim. Da, putuješ prvog, je li tako, Maja, malo pre si nam rekla, da ti u stvari učestvuješ 11. maja u drugom polufinalu i to prva, ovo što je rekao Srđan, sve će da stane na kratko, staće na samom početku. Neki kažu prva, nije dobro. Ali to je dobro mesto, dobro biti prvi. Pa ja mislim da je dobro biti prvi. Ako ne, da smo pobedili, onda kao pa prvi smo nastupali. Ne, šalu na stranu, mislim da nije loše biti prvi, pošto sigurno će ljudi, barem to otvaranje da gledaju, da se svi nacrtaju ispred televizora. Možda je lošije biti 6., 7. po redu, možda odu malo da naprave pauzu, da uzmu piće. Pa kažu ili prvi ili poslednji. Pa ili prvi, da. A nije loše uopšte to? Mislim da nije. Samo ako ti nemaš tremu, ako nisi tremaroš, jesi tremaroš? Ja mislim da, pa nisam tremaroš, ali sigurno ću imati tremu i 2011. pre nego što smo, jer oni tebe vode tamo, sad staneš ovde, sad ti stave mikrofon, sad tamo ideš, sad punktove menjaš i onda tu raste nervoza i onda, ajde sad ti, čim je krenula muzika, ja sam sve kao, a do tada, pa to je bio haos. Tako da sigurno će mi tamo biti tema. Srećan put, lepo se provodite pre svega. Mislimo svi na tebe, misli ti na nas. Hoću, kako ne. Želimo ti sav uspeh. Hvala lepo. Srećno i lepo se provedi. To je lepih 15 dana koje nikad ne zaboraviš u životu. Jer ima neka pesma koja ti se dopada, neke druge države za koje kažeš evo problema. Ali to kažem, svude je neka druga pesma popularna, pa kako odem u neku drugu zemlju, a ja mislim, Bože, svi će da pobede. A šta se tebi dopada? Koja pesma? Meni se dopada norveška pesma, dopada mi se i švajcarska pesma. Šveđanin je kao po onako, Bugarin mi je odličan. Dobro, nemoj da ih hvalim sada, to ste konkurencija. Pa mi svi tamo se družimo i pevamo zajedno. Pa mi možemo da glasamo za njih odavde, prema tome, bolje ti njih ne ponoviti. Da, nemojte da glasate. Tijani se dopada
Tijani se dopada ova pesma. Hvala, srećno. Hvala vam puno. Hvala. Hvala. E, dobro. So deep.